Sada slijedi Francuska utakmica o kojoj vi niste željeli govoriti. Les joueurs ils sortent pas aujourd'hui. Les joueurs ils sortent pas aujourd'hui. Il a pas dit ça. Oui, ce voit nam je bio na važnu utakmicu. Ils sont pas libres, je vais savoir bitnia i zato. Ils sont pas libres. Mo se 100% kad se dio na utakmicu radimo sa pocu, sad ćemo polako Francuska ja zmišta bi se spremiti za tu utakmicu. Možemo mi u Francuskoj napraviti. Možemo, mislim da možemo nešto napraviti sigurno, biće jako teško to svak zna. Ali pritisak i na njima nije na nas, zato prvo ćemo dati sve osobe, igramo dobro i da probamo napraviti nešto. Hvala najljepše sve.